za jeftine FIFA kojnice, Instant Gaming, link vam je u deskripciji. I pozdrav svima ljudi, ja vas puno ovaki imerita, danas ćemo igrati Mythosys. Tu je sa nama moj brat Mario. Hello. Igramo Hunger Games. Ajde, da počnemo. Znači, već smo igrali Mythos, ali valjda nismo... Ne znam, da li smo snimali, ne? Dobro. Ajde, još igrača treba nam. Znači, sad smo pustili Instant Gaming. Bit će link u deskripciji, kao što sam i rekao. Ajde. 2-1. Upućam. Malo laga, ali... 9 smo... Nismo. Nismo više. O, šta je ovo, kako laga? Kako laga? Ne mogu da verujem. Dobro, ajde ćemo se nekako izvući. To mi reci. To je... Šta je lik. to? Ne, to je nešto... Ne znam, neki djavo. Uvijek neki bot, to. Boink. Ja. Ajde sad. Aha. Opa! Neki je prešao 9. Ajde na ovog. Znaš zašto? Zato što ja mislim da mogu ovo. Ne! Što je ovo? Kako laga? Daj! Da li je moguće? Nećemo tamo vidjeti. Ajde ćemo... Idemo deathmatch. Free for all. Ajde. Oh my... Čekaj, treći smo. A kad nema nikog. Extra buff. Evo do Može. Idi. Što nam možete spokojiti? Što je to? Ne znam. Neka moć. Da nam mamiš neko. Skupimo. Pojeli smo nekog. Hvala. Dobro. Pojedi ga ovo. Pojedi. Ne. Idemo, prvi smo. Tako je bre. Evo ti malo. Bravo. Evo ti još. Idemo, prvi smo. Pukni. Neću. Da me Evo. došli. Što smo jednom bili, nismo snimali, ovo pokupimo i narastemo ko ništa. Jednom to bilo. Sad, promenili komandu. Ajde ovako ćemo kući. Evo ti. Dječet smo. Pa sad ovo.
Navrati si bro. Sad imam još tamo nešto. Zoveš se ti zovem. Ne može, brate, prvi smo ako ga pojedemo još već prvi. Hadi, kud? Dobro. A ima 3 igrača, pa. Par nam je pomogao taj vid, nemoj da ga pojedemo. Pa se da. F! 4 sekunda i napravite se onaj point što sam uradio. Jo, space. Neću. Bega od mene. Neš možda pregoži od mene. Hoćeš. Daj, hoćeš ili nećeš. Hoćeš ili nećeš. Ni. Ne. Koji lik? Ajde, ovo sam. Mind space. Evo ti. Drži. Nešto si mu to dao? Pa ti mi možda. Možda. Neću. Vidimo kako ti je ovo. Daj mi se. 2 playera. Ajde, daj mi sabona. Sad morate da se ratujete na 2 playera. Još 3 minuta i idemo. Zato što vidiš. Neće da mi da. Što? Ne znam. Sada ćete pojedno. Da. I... Da. To bi bilo to. To bi bilo to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali ovaj video. I obavezno like, share, subscribe. Obavezno posjetite Instant Gaming na Mario Lidor. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poz!